Koliko puta vam se desilo da želite da počnete da se bavite nekim sportom o kome ste toliko dugo razmišljali? Ili da upišete neki novi jezik? Ili da obnovite neki stari odnos? Uplovite u neku emotivnu vezu? Svaki put biste rekli sebi, čekaj, nije baš pravi trenutak. Meni se to desilo mnogo puta. A daću vam i primjer. Dugi niz godina sam se bavila baletom. I onda sam samo u jednom trenutku prestala. Svake naredne godine bi govorila sebi, krećem sada. I nikada se ne bi desilo. Uvek bi postao neki razlog. Lokacija mi je previše daleko, još jedan nepoložen ispit ili bilo šta slično. Ove godine sam odlučila da prekinem sa tim razlozima. Krenula sam na balet. Ono što je jako bitno jeste da shvatimo da vreme prolazi brzo. Da osvestimo tu prolaznost vremena. Nisu bez razloga pisci kao što su Dante i Petrarka se upravo bavili tom temom. Pokušat ću da vam ilustrujem na osnovu par primjera koje sam pročitala. Šta mislite? Šta za jednog studenta znači jedna godina? Studenta koji je pao godinu na fakultetu. Ili za majku koja je u poslednjem mesecu trudnoće izgubila dete. Ili šta znači jedan minut? Za nekoga ko je propustio baš za taj jedan minut autobus. Ili jedan sekund. Za nekoga ko je izbegao nesreću za taj jedan sekund. Ili milisekund. Za nekoga ko je stigao drugi na olimpijadi. Prolaznost vremena je jako bitna stvar. Vreme samo mi držimo našim rukama čvrsto. Ne čekajte pravi trenutak, jer on i onako neće nikada doći.